sa bez ikoga, ko senke ljudi prolaze, otišlo sve do mojega i najduži mi odlaze. I tamo sad ojača me, gledam kazake kako stoje i glas polako nestaje, jer normalni mraka boje se. Jer ja sam lud, lud z ljubavi moje, ja gledam kazaljke stoje, ja sam lud, lud. I ne znam šta ću sa sobom, od kada nisam sa tobom, ja sam lud. Lepo, muzika u narednim minutima i bend DSD ili ti došli smo da sviramo, Vladimir Dašić i Martin Hajski. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste, momci? Odlično. DSD, kome je palo na pamet? DSD. Pa nije neka specijalna priča, mislim. Nismo znali kako se zovemo na prvom nastupu, a hteli smo da sviramo, vežbali smo kao mjesec dana, niko ne zna ništa da svira, ali nema veze, izlazimo na nastup, kako se zovemo, nije bitno došlo da sviramo. I ostali dan danas, kao, ajde da ga skratimo, da bude više cool, kao, eto, DSDS. Martine, koliko vas je u bendu? Četvorica nas je u bendu. Vladimir, Danilo Potkonjak, klavijature, Veselin Vukićević, bubanj i ja bas gitara. Gde uskoro svirate, možemo da najmo, da vas gledamo, slušamo? Pa sviramo u Kraljevu 9. maja, pa ćemo ići na jednu pauzu, zato što treba da izdamo album koji smo upravo završili, pravit ćemo novi album. Trenutni album se zove Iznad svega Bes i na YouTube ima skoro sve pesme, ali skoro ćemo raditi izdanje da bude zvanično. Ovo i da najavim, recimo kraja maja će da bude jedna, to je sredina maja, nazovimo te jedna oproštena svirka pre te jedne pauze. Kad što će pauza biti malo duža? Recimo godinu dana i onda ćemo da radimo te druge oproštene. Šta se dešava? Pa u godinu dana treba da, kao što rekao, da radimo novi album, a ja ću biti na Working Travel u Americi 5 mjeseci, pa kad se vratim treba malo da se saberemo, da se malo opet uvežbamo i odradimo te neki novi album, neke nove pesme i onda ćemo nastaviti da radimo. A dobro, ove pesme koje ste napisali sada, ali očekujemo da ugledaju svetlost dana. Već su ugledale one, samo što nisu zvanično. Zvanično, nemate izdavača, jer se razmišlja koga biste, šta biste. Pa da, već smo pregovorimo sa par izdavačkih kuća, vidit ćemo sa kojim ćemo da izdamo zbog uslova i svega. Misle to izdavačke kuće otimaju vas ili pa ne možete se odlučiti? Ne, nego su baš drugačiji uslovi. Neki izdavačke kuće ne žele ništa da izdaju, nego samo elektronsko izdanje na internetu, download sa Deezera, ne znam, i Amazone, šta god. A ima izdavačke kuće koje rade CD-ove, oni rade oko 500 komada, pa sad još uvijek se dvomimo šta je pametnije, pošto danas od CD-ova više ne može se zaraditi, to se više izdeli, mislim ko danas ide u prodavnicu da kupi CD pored YouTube-a, to je prošlost. Gledalci na YouTube-u mogu da čuju? Da. Naravno, ceo album ima, ovaj odvojen je kanal na našoj stranici na YouTube-u, došli smo na sviramo i tu ima ceo album da se čuje. Ko je pisao pesme, tekstove? Pa tekstove sam uglavnom pisao ja, muziku pišemo ja i Martin. Ostali sviraju? Pa ne, i ostali daju obe, naravno, ideje. Svi doprinesu, pravimo pesme, mi se skupimo i... To je to, šta izađe. To kad se skupite i kad se planira, je li ima i ostali članovi benda kažu mogla bi to ovako? Pa ne planira se ništa, ništa se ne planira u suštini. Na kraju ispadne to što je ispalo, što ste i snimili. Naravno, pa da, ali... Kaže Martin, to se ne planira, dođeš, sviraš, kao ovo je super, ajmo od ovoga da napravimo nešto, meni pada napravim neki tekst i razradimo i to kroz 2-3 dana bude pesma gotova i urađena. Doduše, do studija ne dođe tek tako brzo, ali mi je uradimo i sviramo je za sebe jedno vreme. Jer se uvijek nešto piše, radi, pa se ta pesma možda ostavlja za... Pa naravno, jak sam bio mali, ja sam bio u fazonu, zašto i bendovi tako često izbacuju pesme, što radi svaki godine album, a onda kad kreneš da se baviš, ti ne shvataš da... Ti, kad imaš previše materijale, ne možeš da kažeš, sad neću više da pišem pesme, to je, samo izlazi iz tebe, on ti je žao da to ne objaviš ili ne snimiš jer ti se mnogo sviđa, što je naravno najbitnije. Hoćemo da čujemo, pa, još da nešto po tom izboru, šta ćemo čuti? Čućemo pesmu... Možemo. To je isto vaša. Da, samo što ovo su akustične verzije koje upravo sad smišljam. Dobro. Thank you.
Noća si nebo plače, grudi mi se stežu, to srce vol iz duše pretače, preživljavam noć najtežu. Ja sam verovao da me voli, verovao svaku reč, još uvek me ko rana boli, moja suza ti je med. Oh, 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 moja suza ti je med. I s jutrom nestane sve što sinoć bilo je, nek zora te odvere, bez tebe lakše je. Lepo. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha. Hvala, dođite mi sa mojim pesmama. Samo jedan spot ima snimljen ili ima još koji? Ne, radili smo dva spota, ali pošto to je nezgodno malo priča za pesmu, Malena je urađen prvi spot i to smo radili sami još 2010. Da. Desete, i ovaj, pošto tadašnji pevač više nije u bendu. Ni bubnjar tadašnji. Da. I onda sad je bila priča da li će ta pesma uopšte biti na albumu ili ne, da li taj spot da računamo ove spote, tako zbog toga kažemo da imamo jedan, ali imamo zvanično dva, vjerojatno ćemo sad gledati za... I treći za... Do, treći uskoro, ali sad ćemo gledati spot za taj. Hvala vam, pozdravite ostale članove benda i gledamo spot.